Za kraj ovog intervjua želio bih da vas pitam u vezi uloge nauke danas, jer se nauka danas u javnosti predstavlja maltene kao zamena za religiju. Ona jeste zamena za religiju. Ti u stvari kad pogledaš malo bolje nauku, ona se sve bazira na nekim teorijama, odnosno na verovanjima. Znači ja verujem u ovo, ja sad i frkao oko Darwinove, ne znam, teorije evolucije i tako, prirodne selekcije i tako dalje. Znači to su stvari u koje samo možda veruješ, jer tu nema dokaza, u mnoge stvari. I oni su odlučili, ja neću verujem u Boga, ja ću da verujem u nauku. A sve je to jedna velika iluzija. Naravno, nauka je postigla velike stvari, ali nauka i dalje ne može da dokaže ni život, niti da ga stvori. I zaista čak i Einstein rekao, kaže, svaki iskreni i pošteni naučnik će priznati da mora da postoji tvorac. Da mora postoji vrhovni koji je sve to pustio u pogon. I mi kad pogledamo malo naučno, kad pogledamo genetsku informatiku, kad pogledamo prokreaciju, kad pogledamo stvaranje prve belančevine i tako dalje, mi u stvari vidimo da je apsolutno nemoguće, recimo po zakonu, po drugom principu termodinamike, recimo da svaki zatvoreni sistem teži u ravnoteži energetskoj, znači gubitku, totalnom haosu. Znači, nemoguće da je ni iz čega samo po sebi iz nekog prvog konzervata, ne znam, zvizno grom, u prvi taj bujon, taj, ne znam, u prvu tu čorbu, proteinsku, tim nekim morima, pa to su zaista besmislice. To je pre svega potpuno, kako bih rekao, necivilizovano, nekulturno, neprimereno za takve velike likove. Međutim, s obzirom da čovek grčevito želi da potvrdi i da ubedi sebe i drugi da nema Boga, da je čovek Bog zapravo, i takve neke teorije, mnoge druge, kao što je Darwinova i kao što su mnoge druge teorije naučne, one nam pokazuju stvari da nema Boga, nego da su sve elektromagnetna pražnjenja, talasi, elektromagnetne turbulencije i da će to čovjek sve jednog dana i da će kroz nauku on postati Bog. Naravno što je smejurija, što je naravno i prvi čovjek, jer kaže kad okusiš sa drveta dobro i zla, ti ćeš spoznati dobro i zlo, odnosno dobit ćeš tehniku, sve to, u stvari kroz tehniku smo samo lepo i bolje kopamo sebi naše grobove. Oče Arsenije, hvala vam što ste bili gost u našem intervju. Hvala tebi.